Pozdrav društvo! Dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, idemo danas da budemo vredni, kao i svaki put. Sad, i da napravimo nešto svakidašnje neobično. Ajde, da kažemo tako. Zašto svakidašnje? Zato što su u pitanju palačinke. Zašto ne svakidašnje? Pa nisu obične palačinke. Šalu na stranu, testo za palačinke ćete napraviti nešto gušće nego što ih inače pravite. Naravno uz dodatak soli i nešto malo šećera. S tim što ćemo ovog puta staviti i malo vanilinog šećera ili ekstrakta vanile. I stavit ćemo prašak za pecivo. Ekstrakt vanile naravno nije obavezan. Nigde ne piše da mora da bude i on. Ali je ukusnije i lepše. Dakle, kao što rekoh, testo će biti nešto gušće nego što inače pravite palačinke. Znači, pravimo posno. Ovdje je, videli ste i sami, brašno, malo ulja, ako nađem gde sam ostavila ulje, za malo da zaboravim. Znači, brašno, ulje, voda, so, nešto malo šećera i vanilin šećer. Ponavljam, umesimo testo nešto malo gušće nego što ga inače pravimo za palačinke. Ovdje je već teflon spreman za praženje. I nećemo praviti ne znam koju količinu. Napravit ćemo 5-6 palačinaka, zavisi od debljine. Zaista ne treba mnogo. I pržit ćemo ih samo s jedne strane. Presnu stranu ćemo ostavljati gore, a pečenu ćemo spuštati dole. Treba će vam neki kalup koji ste podmazali i posuli pezlama. Treba će vam rendane jabuke i orasi. Da li će vam trebati još šećera, to zavisi od vas, zavisi koliko slatko volite. Prema tome, probajte jabuke, okusite kakve su. Ako su vam dovoljno slatke, onda više ne treba. Ako nisu, dodajte nešto malo šećera i to je to. Možete dodati čak i malo ruma. Bude onako još lepše i mirisnije. Možete dodati cimeta, a ne morate ništa. I sad da ja vas ne davim dok ovo opa umesim, pa ćemo preći na prženje. Evo, čisto da vidite, testo je neznatno gušće nego testo za palačinke. Evo vidite. Ukoliko umutite više nego što mislite da vam treba, odnosno na kraju se ispostavi da imate više nego što vam treba, slobodno ostavite testo tako kako jeste u frižideru, posle dodajte vode i napravite obične palačinke. E sad, teflon u kom pržimo ima mnogo više ulja nego inače za palačinke, ja mislim da može i da se vidi. Naprosto ćemo sasuti smesu unutra. Evo vidite, sad ću ja to. Evo ga. I razvući ću po celom teflonu, čak i malo više gore, zato što mi je kalup u koji će ovo posle sve da ide nešto malo veći od samog ovog teflona, pa moram ovako da dignem na gore. Još ćemo mi nju razvučemo. I odmah pređite na pravljenje. Znači ovdje imamo rendane jabuke, imamo orahe i to ćemo samo da izmešamo. Kažem, probajte, ukoliko vam nije dovoljno slatko, zavisi od jabuka. Ukoliko vam nije dovoljno slatko, vi dodajte šećera. Ukoliko je slatko, ne morate. Sve zavisi od toga šta ko voli i koliko voli. Imamo ovdje neke koji pokazuju mimikom, hoće da probaju pre reda, pa ću morati da prekinem snimak, da nahranim gladna pičja usta, taman dok palačinka ne stasa za dalju pripremu. Evo ga društvo. Naša prva palačinka je gotova. Vidite koliki je ovaj kalup dole. I stresamo lepo palačinku unutra. I još da sam ja sve pripremila, gde bi mi kraj bio. Znači,
već stavljamo sljedeću, treba nam malo više ulja. Vidjeli ste i sami, ja to otprilike po 2 kutlače stavim. Malo da uklopimo. I vidite da je gore presna strana. Sve što je preostalo, uzet ćemo ove naše jabuke i orahe i poredati gore. Evo. Ne treba tu ne znam koliko. Sad će neko da kaže, joj pa tu ima puno oraha. Ovdje zaista ima, ali zamjena za orahe su pšenične klice čija je cena smešna. Po zdravim hranama mogu da se nađu te pšenične klice. Pakovanje 250 grama i koštaju od 50 do 65 dinara. Fantastična su zamjena za orahe i verujte mi, malo ko može da primeti razliku. A s druge strane, pa ako ne možemo da priuštimo ni to, pa moramo ni stavimo orahe. Koristit ćemo čiste jabuke. Dakle, evo, vidite i sami, rasporedili smo neku količinu, ovamo se ulje greje već za sljedeću i sad je svaka sljedeća takva palačinka. Znači, stavimo dole pečenu stranu, gore okrenemo nepečenu ovako upakujemo sa jabukama i ponavljamo postupak sve dok imamo materijala. I evo ga društvo, zadnju palačinku koju pravimo ćemo da okrenemo na trenutak, samo da se na sekund zapeče sa druge strane. Ovdje smo već sve upakovali. Ovo je 5. palačinka, znači bilo mi je tačno dovoljno, te mere koje ću da ostavim su dovoljne za 5 palačinaka. Uključit ćemo rernu na 180 stepeni i evo je zadnja, ide samo na vrh gore. Sad, kad ovo nije postna varijanta, onda uzmete malo mleka i gore samo poprskate malo. A kad je postna varijanta ovako, stavit ćemo foliju gore i u zagrejanu rernu na nekih 20 minuta. Evo je društvo. Ja izvodih iz rerne i sve što je preostalo u jednoj supenoj kašiki vode uzet ćemo ili ekstrakt vanile ili šećer vaniliju, što naravno nije obavezno. Premazat ćemo gore ovu gornju palačinku i posućemo šećerom u prahu. Ovo premazivanje samo da se šećer lepše zalepi s jedne strane i s druge strane daće sočnost, neće biti suvo. Vrlo je to prosto, jednostavno, ništa to nije ni teško ni komplikovano. Evo ga. Svuda stavimo pomalo. Možete i onom prskalicom da nanesete. Ko ima prskalicu može i njome. Znači ne mora to biti ovako četkica. Opet kažem, možete umjesto ekstrakta vanile da stavite ekstrakt ruma. Biće još mirišljavije i lepše. I kad smo to premazali tako, samo ćemo uzeti šećer u prahu i malo posuti gore, čisto da ona dobije neki dekor, da nije tako klot. Pustit ćemo da stane, da se malo ohladi, pa ćemo da vidimo šta smo dobili. Ja ovo vrlo često pravim za večeru. Ukućani obožavaju. Ali isto tako može da bude poslastica ono što smo nekad praktikovali, pa nedeljom se pravi kolač, jel? Da ima nešto slatko u kući. Evo ga. I, kažem, sad ćemo pustimo da stane, pa ćemo da vidimo šta smo dobili. Evo je društvo. Pošto je ova naša tortica, nazovite ovo kako god hoćete, odstajala jedno vreme, još je ona mlaka, ali ajte da vidimo šta smo dobili. Sad ćete da vidite, znači, ne možete da verujete koliko je to sočno, meko i nežno. Moja klasika. Kao kroz puter. Pogledajte ovo. Imamo ovdje neke koji su jako nestrpljivi.
s jedne strane i s druge strane mnogo ih nervira što detaljišem ovako. I sve to snimam i dosađujem vama. Evo ga. I sad da vidimo taj čuveni pesak, kako to u stvari sve izgleda. Pogledajte ovo. Ja mislim da se vidi da je lepa, šarena, slojevita što bi se reklo. Zaista ne možete da verujete koliko ona nežna, sočna, meka i ukusna. Pa društvo, šta drugo da vam kažem, osim ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim nov video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Društvo, prijatno vam bilo i uživajte.